Vam se čestitam na ovaj peharima, znači to je konkurencija do 16 i do 14. Aleksandar i Aleksandar do 16, da, vas trojica do 14. E, Vanja, imaš dva pehara, ajde od tebe da krenemo. Zašto su? Ovo je za prvo mesto na listi Teniskog saveza Beograda do 14 godina, a ovo je na završnom mastersu, sam osvojio treće mesto. Aha, koga si pobedio? Stefana Malbaš. A da, da, to je bilo na OTK-u, je li tako? Da. Dobar meč. E, beš je bilo 3 seta? Jest, 10-2 u super tegoriji. Svaka čast. Bojane, da. Tvoj pehar je zašto? A, pehar za drugo mesto, izgubio sam od ovog ovde. Pa nisi morao, Mihajlo, baš a, da uzmiš veći pehar, a? Da, da. Pustio sam ga. To je bilo na OTK-u, koliko? Da. Jeli su bili 3 seta? Jest. Dobro. A, Aleksandre? Samo malo bliže. Da, da. Ti imaš za koje mesto? Za treće mesto, do 16. Ako beše, s kim si igrao? Sa Stefanom Spasovićem. Stefan je beše baš on visok, skoro 2 metra. Da. Aleksandre, ti? Ja za prvo mesto na rang listi u Beogradu. Svaka čast. I vas da pitam, ili vam se dopada ovako kad dobijate neke pehare, kad si od sebe blicavi i to? Da. Da? Ti? Dobro. A lepše ti je ono na terenu ili ovako? Bolje, opet se bez. Dobro. Jel vam se dopalo da primite od Olge pehar? Jes. Aleksandre, ti se snašao, vidim, ti si zagrlio Olgu, a Olga zagrlila sve druga, tako da. E, dobro, da. Svaka čast, srećno, dalje, sledeće godine. Hvala.